Ćao svima, čas je tutorial kako oljuštiti limun i napraviti limonadu. Seći, ne odlično. I seći. Ajde, iz početka. Ajde. I šta ga ispravljaš, koji kurac? Čas imam večeras. Ajde, bre, seći ću. Čekaj, ozmi da pa. Zapalo bi ovdje to. Zapalo bi ovdje. Izvite, brate. Nisam htio. Ti se kao uzim. Ajde, ajde. Ne, ovoj, čekaj, bre. Ajde, reći te, draga. Ti zajebala, draga, ali ti šta znači kao pristaj. Ajde, nemoj da me smaraš, ti mi jebili tutorial. Ćao svima, češnji tutorial kako iscediti limun za limonadu, čaj ili nešto drugo. Treba nož, treba limun. Idemo da maćeš. Nemoj, stvarno, stvarno, daj nas nemojmo. Ajde. Čas. Ajde, nemoj. Kada si telefonom se ne ozbiljni tako. Daj. Dragan. Ajde. Ćao svima, češnji tutorial. Ne, moramo da najim kao meni tebe. Ajde, jednaš kako čira staja. Može. Ajde. Ćao svima, češnji tutorial. Ne. Ođe, jebote, pa kao da snimaš, ne znam nija šta. I kak? Ćao svima, češnjim tutorial, objašnjavam Čira i ja kako... Strahidija. Pa kaže Čira, ja kažem Strahidija. Idemo iz početka, jozbi. Zar meniš? A čekaj, treba da malo dobijete šminku, brate, zbog što blendice, blendice na kameri, brate. Blendice na kameri, tako da... Daj, stavi. Kao će mi udri u oku, sam mi suzi oku, kao će ljudi gledaju. Ište oku, nož. Može sad. Čuje, sad je limon i pustim u oku. Nema paraš, ajde. Može, namesti se na kadar, namesti se na kadar. Kadar ne vera. Kadar euforija. Ne, mora do ovde se vidi kadar, dok je vata kadar. To te se vidi. Ajde. Ćao svima u večerašnjem tutorialu, objasnijam vam kako isceliti limun za nešto treće, drugo ili... Ali čuti, evo te, pa nema veze. Sve se čuje, brad, ali nisi rekao čira i sada. Ajde. I čutite, brad. Zašto, pa izbriši se, pa ponove. A ne može zvuk. Ne mogu zvuk, ako ću zvuk da obriši. Ajde. Ćao svima u večerašnjem tutorialu, to je trenutno. Ajde, jebim se usta, kao da... A bjelo dugme u pozdini. Ajde, evo se. Ajde. Kažu da me va... Ćao svima u večerašnjem tutorialu, objašnjavam vam Čira i... Strahinja. Kako se ljušti limun i kako ga iscediti za... Kako ljuštiš limun? A nemoj me... A puši kurat, ja ti možda, pa ko ne bi to, brate, čuti. Seće limun. Dobro, reci kad završimo. Seći, ba može sve, ajde, sad se strema, sad se strema. I kako, o, kako, iseći, a ja kažem limon. Ajde, i to ono, svakinđer, ajde. Ćao svima u večerašnjem tutorialu. A nema stvaraš, nema baterije, ma... Sluši, kako, iseći i, iće, kaže, iseći. Da. Ćao svima u večerašnjem tutorialu. Ja ne kažem, ne kažem. Ti si retardiran, ti si majke. E, za stavno, može. Hladno krvna paca, znači ono... Pazi pacu za tutorial, čekaj. Kao Robert De Niro da slijedam. Može, ja se sviram. Ajde. Mi rekao moj djede na kebio si usno. Može. Ćao svima u češnjem tutorialu, objašnjavam vam Čira i... Strahinja. Kako iseći... I oljuštiti. I iseći... E sad sam... Sećamo i cegi. Ajde, dobro, ajde, pa da. Ajde. Ajde, pa brišim.